update ove terasa. Dobro jutro, dobrodošli u drugu epizodu vloga. Mogu da vam kažem da sunce prži. Sunce prokleto prži i sad kapiram da brdu stvari koje sam poreo neću moći da nosim. Ali, nema veze, danas idemo u obilazak grada, a sad prvo na ručak. Kako? Tip. Hoćemo na bazen posle. To je to. Dan se privodio kraju, a mi još uvek nismo dobili poziv da krenemo u obilazak. I tako kako je sunce izmicalo, shvatili smo da verovatno danas nećemo otići uopšte u obilazak grada, pa smo ostali u hotelu. Danas odlazimo, smatruju da je nebezbedno. Morate da se zadovoljite jednom pričom. Dakle, ovde ne dozvoljavaju nikako kretanje bez policijske pratnje. Zašto? Zato što je još uvijek situacija nebezbedna unutar celog Iraka i zapravo sam postupak dolaska u Irak je jako komplikovan. Ne možete doći bez vize, bez pozivnog pisma, bez nekog načina da dokažete da zvanično dolazite u neku posetu. Osnovna priča je da vam je potreban neki zvaničan dokument koji će vas pozvati da uđete u zemlju i da na osnovu toga obezbedite sebi vizu. Mi smo imali tu sreću da su nam ljudi iz organizacije festivala obezbedili vizu pa nismo imali previše mučenja, ali generalno jako je teško ući u zemlju i svi nam konstantno pričaju da nije bezbedno da idemo sami i ne dopuštaju nam da izađemo iz hotela bez policijske pratnje. I eto, već je veče, mi nismo obišli grad. Sutra putujemo za Hila, tamo se održava festival. Eto. Hvala što ste ispratili još jedan vlog. Mi se vidimo već u sledećem videu. Ne zaboravite da zapratite kanal, da ostavite komentar šta vas interesuje vezano za Irak. Već vidim da ste mi na TikToku i Instagramu postavljali pitanja, napravit ću Q&A i odgovorit ću na sva pitanja koja postavite bilo u komentarima ovog videa, bilo na socijalnim medijima koje takođe imate u opisu ovog videa. Vidimo se u sledećem videu.